Prava monaha čuva Hristos za drugi život. Starče, šta znači imati pravo na nešto? Imati pravo, to je svetska logika. Što je u čoveku više onog svetskog, to on ima i više prava. Što je u njemu više onog duhovnog, to on manje prava ima. Naročito monah ima samo jednu obavezu, da ni na šta nema prava. Hoću da kažem da on ne bi trebao ništa i ni od koga da traži. Monah se odrekao svega ljubavi Hristove radi i zato je potpuno pogrešno kada on traži neka svoja prava u ovom životu. Time on vređa Hrista monaštvo. Ljudi ovoga sveta imaju prava na mnogo toga, zato i jesu svetski. Sva prava monaha kao i prava ljudi koji se trude da žive duhovnim životom čuva Hristos za drugi život. Traženje nekih svojih prava prisutno je danas ne samo kod moderne omladine, već i kod mladih monaha. Neki od njih uopšte ne znaju ni zašto su postali monasi, ni šta je to uopšte monaštvo. Zato i traže svoja prava, zato su i obuzeti jednim svetskim duhom, jednom čudnom logikom, ljudskim viđenjem pravde u svakom pogledu. Ova ljudska pravda, pokrenuta evropskim duhom, prodrla je i u monaštvo. U savremenom monaštvu često susrećem ovaj duh. Nikom nisam učinio nešto nažao, neće ni meni neko nešto tako da učini. Nikom nisam naneo nikakvu nepravdu, sa mnom je sve u redu. Ili neki monasi znaju da kažu i ovo: obavio sam svoje poslušanje, pomogao sam tamo gde sam bio dužan da pomognem i s tim sam završio. Sa mnom je sve u redu. Tuđi posao nije moja briga, odlazim. Idem u keliju da se bavim duhovnim stvarima. Ne razmišljaju o tome da je njihov bližnji možda slabašan, da ga možda boli glava i da ne može da radi, ili manje radi jer je premoren od bdenija. Ili pa govore: ovo je moja porcija hrane, ja na nju imam pravo. I ne razmišljaju o tome da njihov bližnji možda ima manje snage, ili da se njegov organizam više troši pa ima potrebu za većom količinom hrane. Oni se nalaze u duhovnom okruženju, ali ipak ostaju ljudi svetskog načina razmišljanja, pa su i rezultati svega toga svetski. Znate li kako je to kada vidiš čoveka koji bi trebalo da živi duhovnim životom, a koji se prema svemu odnosi na svetski način? Primetio sam da je kod većine monaha manje više prisutno sledeće. Oni poste, mole se, idu na bogosluženja, na poslušanja. Nose monašku odeću, žive po monaškom tipiku, ali prema svemu se odnose svetski, a ne duhovno. Paze da im slučajno neko ne kaže nešto uvredljivo, da im neko ne učini neku nepravdu, odnosno oni se nalaze u okvirima ljudskog poimanja pravde, a neki od njih čak ni dotle ne dolaze. Jajcac porazumi se sa njima o duhovnim stvarima. Ovi monasi se trude da sve ustroje tako da se Hristos sutra ne namuči izdajući im račun. Pa iako Hristos gleda na to koliko je ko pretrpeo nepravdi i koliko je ko žrtvu zbog toga podneo, kako bi svakome uzvratio s razmerno podnetoj nepravdi i prinetoj žrtvi, on hoće da sami srede svoje račune. Uopšte, ogorčen sam načinom razmišljanja koje primećujem kod nekih mladih monaha. Ljudska pravda. Kako je smestiti u duhovni život? Pomoću nje se ni u svetskom životu ne stiže daleko, a kamoli u duhovnom. Dok sam živeo u opštežiteljnom manastiru, sva bratija su gledala kako dulove priliku da prinesu neku žrtvu. Na poslušanju za trpezom svugde je bio prisutan ovaj duh požrtvovanja. Uvek su prvo mislili na svog bližnjeg, pa su zato i živjeli kao u raju. Monah je bio za trpezom, gledao je da jede manje kako bi za druge ostalo više. I nije mario za to što ni on sam nije imao snage, niti se brinuo oko toga koliko ima snage njegov bližnji. Monah se prosto žrtvovao, nije ništa stavljao pred svoj sud, pa nije ni govorio: nije dobro za brata ako jede više. Od trenutka kada monah počne da gleda da mu neko ne učini neku nepravdu, da se ne premori, da njegov trud ne bude uzaludan, on kao da prestaje da veruje da postoji Bog, da postoji drugi život.
sud koji dolazi i božansko uzdarje. I ako se potrudi malo više od drugih, ni taj trud neće biti uzaludan. Samo je trud životinja uzaludan. I one se sirote žrtvuju za nas, iako se zbog nas muče. Jer nakon praroditeljskog pada, priroda strada zajedno sa čovekom. Strašno. Vidite, divlje životinje se toliko muče kada ih lovci povrede. Osakaćene slomljenih nogu, one ne mogu da pobegnu od velikih životinja koji ih ubijaju i jedu. I za sve to one ne dobijaju nikakvu nadoknadu. Čovjek koji to ne shvata i nije čovjek. Bog mu je zato i dao razum da bi ispravno postupao i da bi našao pravi put. Ne kažem da sad treba da se izbezumljujete od umora, već da steknete revnost po Bogu. Odnosno starče, vi želite da nam srce poskakuje čežnje za tim da uspokojimo svog bližnjeg. Da, jer kada misliš na to kako da uspokojiš svog bližnjeg, predajući se pri tom svecelu u ruke Božije, ne osjećaš umor. A ako se umoriš, pa to kažeš drugima, sad tvoj trud bit će uzaludan. Šta misliš da će Hristos da te nagradi za tvoje žalopojke? Šamar će ti biti nagrada. Koliko god možete, starajte se o tome. To je duhovno delo kojim valja da se bavite. Ako se čovjek i podvizava zanemarujući pri tom ovo delo, podvizi mu neće biti ni od kakve koristi. Jer njegova radio stanica radi na drugoj frekvenciji od one Božje. Sve mu uzalud metanije postoji. Ne kažem da podvizi nisu potrebni, već da ne pomišljamo da je, pošto ispunjavamo to i to, sa nama sve u najboljem redu.